Читишета. А која та? Што ми растори кућу. Јо, господјо, молим вас. Ви сте, значи, његова ташта. Нажалост. И сада ћете, вероватно, да насрнете на мене. Боже, сачуве. Што, одакле вам таква помисла? Па, знате, ваша ћерка ме је готово физички напала, а ја онда предпостављам да је ту агресивност морала од некога да наследи. Моја Лела је од мене наследила шарм, изглед, личност и карактерна особине. A tu osjetljivost na neke loše pojave, to je naslijedilo od svog pokojnog oca, koji je zbog loših ljudi presviso pokoj mu duši. Ja ne umem tako brzo da ocenim ljude kao loše, ali sam veoma osjetljiva na uvrede i očekujem da se uzdržite od takvih ocena, bar dok se za mnom ne zatvore vrata. Bežite, bežite. Ne, ja samo izbjegavam suvišne i neprijatne razgovore. O, pa nemate razloga, gospođo. Ja sam vrlo staložena osoba i ne brinite, neću vas ujesti. O, da, da, to je vrlo ohrabrujuće. Ja ne znam šta vam je moj zlosrećni zet nalagao meni, ali ja niti psujem, niti grebem, niti čupam za kosu i nisam nikakva sokačara, nego intelektualka, gospođo. Da, a ipak smatrate da sam vam ja rasturila kuću. Tačno, i da Bog da vam se sve to vratilo. I ovako nešto vi ne računate u psovke? Ne, ne, pa to nije, to je samo jedna obična kletva. Znači, kod nas su kletve sasvim obične stvari. Ja ne znam kako vi reagujete na neke pojave, ali ja Boga mi kunem. A kakve to pojave imate u vidu? Pa eto, recimo, kad vidim kolika mi je penzija i koliko košta paradajz, meni nije ostaje ništa drugo nego da kunem i da proklinjem. Izvinite, gospođo, molim vas, kakve veze imam ja sa tim vašim paradajzom? A pa ima, otimačina, otimačina, gospođo, jel tako? Neko vata na inflaciju, a neko na lepe oči i švaleraciju. Ju, sram vas bilo. Sram vas bilo, šta je to nego otimanje tuđeg? I da Bog da vam se vratilo isto merom. Sram vas bilo, sram vas bilo. Pošto čujem da ste i vi udali čerku, pa da vidite kako je to kad se jurca za pošošavelim zetom. Gospođo, ja uopšte nemam nameru da jurcam za svojim zetom. Pa nemate kad vijate tuđek. Evo, stižem. Oh, dobar dan. Da vas upoznam, dozvolite. Ako mi je dozvoljeno da otvorim usta, rekla bih vam sljedeće. Ja sam svoju kćerku podučila da je loš brak gori od svake samoće i da ga ne treba spasavati po svaku cenu. Verovatno znate šta je loš brak. Moj je bio dobar, ali ne znate, gospođo, šta je samoća, jer ste pored tuđeg zadržali i sobstvenog muža. Da, pa vi ste se već upoznali, vidim. A ja, gospođo, znam šta je samoća jer sam udovica. I to, kao što vidim, vesela. Pa, dozvolite, jeste li za jednu kaficu? 10 godina sam ja u žalosti, pa mogu sad malo i da se proveselim. A vi ste se uvalili u veselje pored živog živca tog muža koji izgleda isto tako pošašaveo kad dozvoljava sve ovo. Ko da ste vi raspuštenica, a ne moja ćerka. Jeste li za slađu ili za gorču? Želim da znam gde vam je rođak. Ma, nju samo to interesuje, kakva kafa, kakvi bakrači. Pa, saveta, dozvoli. Osoba koju progonite ne stanuje više ovde, a gde je našla nužni smeštaj, to nas uopšte ne zanima. Želela bih da znam, da li su vama u ovoj kući usta već zapušena ili ćete mi odgovoriti na pitanje? Moj verenik nije kupler majstor i ovaj stan više neće služiti za nezakonito sparivanje. Dozvoli, saveta, molim te da obavim jedan razgovor sa gospođom. Ja sam već obavila razgovor i nema više uopšte potrebe da se razvlači pita. Pošto vam je za jedan duži razgovor potrebna dozvola, a nećete je dobiti, ja bih želela samo da znam da li je vaš rođak, spasavajući se odavde, ostavio nešto za mene. Ostavio svoje košulje. Koje košulje, saveta? Prljave, nema ko da pere više. Pa, za Boga, saveta, pa te košulje nije ostavio gospođu. Nego kome? Čitavo tuce. Kao što vidim, vi ste preturili po njegovom prljavom vešu. 20 godina ja preturam po to prljavom vešu, gospođo. Vidite, gospođo, ja takvih sklonosti nemam. Kuda, pa zato ide kao klošar. Sklonosti, kakve ti sklonosti imaš, znam ja to. Znam. Kod mene on bio kao maneken. O, vidim, prešli smo na ti. Mone, sad ću ja da pređem na tvoju kosu, da te isfriziram, da te anduliram. Trajnu da ti napravim za čitav život. Prava intelektualna. Jok, ti će da mi kažeš, jel? Saveta, zajim. Baš vidiš da me etiketira u tvom prisustvu. Savetice. Molim vas, hoćete li, molim vas, otpetljati ovaj lančani sistem da izađem? Meni je veoma neprijatno. Zašto šapućete? Na vašeg rođaka ste urlali, a sada šuškate, ja vas ništa ne razumem. Nemojte vikati. Ja ne vičem, viče vaša verenica, ja govorim normalnim glasom, a vi šuškate. Evo, izvolite, moje zove, ostavio za vas, tu je verovatno i adresa. Jel ona još traži đavola? Izvolite. Gospodine Đorđeviću, čestitam na veridbi. Hvala. I čuvajte se.
I znaš šta će sada da bude? Šta? Šlogirat ću se.